Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, subscribeujte se na kanal, zaprate nas na Instagramu, mene i brata Cogula. I mene, Cogula, naravno, tako je, tako je. Zato što je tu sa mnom tu danas brat ko Cogu, logično, već ga čujete tako. Normalno. Ovaj, uglavnom ljudi, kao što vidite po naslovu, šta danas igramo, to jeste radimo danas Cogu. Crtamo nešto, tako pogađamo, je, znači, crtamo. Dobro, alu, rekao crtamo alu, i pogađamo. I pogađamo, jel? Malo smo ljudi naočare za mangle, ne znam zašto, a malo prije sam ih obrisao, kojim jeve matir. Uglavnom, jesi spreman, bre? I, slušajte vam, jesi ti spreman da te oderem? Sam sekunda. Znači, slušaj vam, sutra izlazi Q&A, tako da obavezno mi pišite dole u komentarima, znači, pitanja i ovaj, neka razna pitanja, ali kreativna, nemojte mi neka glupa i to. Mislim, pišete i odgovore. Možete i odgovore, znači i odgovore, možete, ako hoćete naravno, i ko to uradi, znači postavlja srce na komentar, a isto tako ukoliko ste se subscribe-ovali, lajkovali klip, napišite hashtag jesam idi srce na komentar. E sad nastavljamo. Šta laži, da ne idi pogledaj. Ništa. Idemo, za 3, 2, 1, sad. Jedan sad, jesi ko crta? Ja, ti crtaš, mrš, opa! Jesi spreman da ova i ljebe i bož. Jel imaš ono ima bež? Cogu, gledaj ovu. Znači, postoji ovo, šta je ovo? Ovo se zove šerina, jel tako? Mislim, znaš, kad je nešto široko kao. Konta, šta da ti objasnim? Malo ću mu ja da olakšam ljudi. A isto dobro. Tako, postoji i ovo. U, jel, ravno crtam, šta je ovo? Malo, na kraju si jeba malo, ne vezi. Šta je ovo sad? Ako je ovo šerina... linija. Dužina, ali... A možda ovako, znam. Bravo, joj, ja, šta? Sone crta, ala, objašnjaj, to ti je to, pa druži, to ti je posao. Bolje nisi mogo da crtati. Pa dobro, čovječe. Moglo je ljudi, ali komu jebe mater, uglavnom idemo dalje. Ajde, da vidimo, sad brat, crta, šta je ovo? Znači, okay, ovo je lako nacrtati, hoćeš pogoditi odmah. Ajde da vidimo, glava nije. Šta je tu? Camac. Brud. Evo, već ti je. To je to. Pa šta ti je čo... Pa nema. I sve kako crtam, brate. Ljudi, no ne, stvarnost perfekta. Pa nisi ni nacrto, ali ja sam još perfektniji. Znači, nije čovjek ni nacrto što ne već dobro, pogodio. Ti si dve linije stavio, ja sam pogodio. Ej. Dobro, ja, ima i tog, ja bolje crtam. Kako opet ja crtam? Kako sad ti, a možda, ne znam. No, ja crtam ponovo. Možda sam ja nešto skipao, nemam pojma, nema veze. Crtaj, čekaj. Kako ovo da nacrtam? Volim da ja ovako nacrtam. Ljudi pogađat, volim ja ovu igru. Idem pičku mater, kako ovo da nacrtam jebe. Znači, nemoj mi sam nešto što nema veze s vezom, zaklašite džanom. Stani ljudi, da pro. Kako ste vi, pišite dole u komentarima, žena, djeca, škola, alu, nemojte se zajebavat, šta ovo je rao? Da nije duž, nije... Nije duž. Znači, bukvalno ima... Čekaj, jebe. Jebe ti leb. Ne znam kako ovo nacrtati. B. Ne. Brk. Šta je ovo Cogu, bolan? U ovom, ja sam, pošto znate već iz prethodnih testova i klipova, da su meni prljave misli. Ja ću biti iskren sa vama, ovo mi ovo liči na se. Na biči. Buzla, nije bus, bas, blizu si, znači jedno slovo. Ajde, jedno slovo. Bes, šta je bes? Beslov nije. A bes možda. Pa kako bez da nacrta? Kako što nacrta, druže? Ljudi, stvarno ima ovi glupi stvari, to pišite dolu u komentarima također da li vi igrate ovo. E, sad što ne crta. Čekaj, dal me jebeš, čovječ. Ljudi, ako je ovo moguće nacrta, znači ubijte me. Cogu, ovo nije humano. Samo da si dva slova ovdje kad sam napisao tašta, znači sjebu. Hvali, znači, tačno ti ovo T, A i zadnji A. E sad, ti pogledaj, ne znam ti ovo nacrta, to je nemoguće. Čekaj bre. Znači, slušaj, trebaš da vidiš, zamisli sad da igraš protiv nekog s kim ne pričaš, kako je čovjek objav... Znači... Čekaj. Računaj ovu ovakvu, kaj trebaš da... Joj, bar, ne znam ti ovo ni objasni, druže. Čekaj. Znam šta je, ali ne može se ovo nacrtati. Da, k, još šta? A kako?
Razumiješ? Kapiram kako oda. Stvarno ima glupi, znači, riječi da to nije humano, ali nema veze, idemo dalje. Koja glupost, nema veze. Ajde, sad ja da nacrtam. E, sad lepo na cogu, crtaj, inače, pozdravim baterije. Nadam se da mi se neće ugasi baterije, molim te, Bože, nemoj da se ugasi, nemoj da se ugasi, džaba, što sad crtaš? Ne znam ja šta crtam. Šta je to cogu sad? Ljudi, ja ili sam lud ili nisam normalan, nešto jest. Ali ova, znači... A ja možda nisam normalno. Mađi... Šta je ovo? Ovo čovjek jeste. Mađi... Šta je ovo ovdje? Ko je jebala? Ovo što sam ti zaokružio, jebi ga. To je to. Aj, nema, pa nedi, pa ja kad nacrtam... Šta je, bre, ja kad nacrtam, šta je? Pazi, dobro, svaka čast, dobro, sad se to znači, kuka, šta je, aha, dobro, ovu, ajde ovu, pazi sad ovu cogu. Ovu ti je ovako, e sad ja nadam se da ću uspjet nekako nacrtat. Hop, čekaj, va, cogu, čekaj. Ovo je ljebe i bože, ovo je trebalo ovako nešto puti. Mogu li ja ovu izbrsit? Mogu. E. Možeš, možeš. Gledaj sad ovako, realno, mislim ovo je kao... Ma šta je bre ovo, t? Štrik za bešenje, nije? Ne. Antena. Nije ni antena. Znači s ovim čistiješ nešto. Metla. E, blizi. Pa grabulje one. Nije. Mislim, blizi, kad se rekao metla. Ne zove se metla. Joj. Aha, evo ga. Bravo. Ajde. Bravo, sve. Sao jako, sao hrabro. Pa si ja li nacrto? A druž, šta ti je, dobro sad. Si ga nacrto. Ljudi. Ja si sve naravno da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno subscribeujte, lajkujte klip, zapratite brata Cogua na Instagram također i mene, zapratite, subscribeujte se na Cogua kanal, znači link je u deskripciji. Cogu brat se vratio, tako da ljudi, ništa, još jednom to bilo to i veliki pozdrav od Soneta.